Zdravo svima, evo nas opet i sad pričamo o onome što se dogodilo nakon izbora. Prošli put smo pričali o dešavanjima pred izbore, a danas pričamo o svemu onome što se događa nakon izbora. Ajde na početku da vidimo Čedo, šta se to dešava nakon izbora. Pa imamo veoma nezadovoljnu opoziciju, pre svega ovu demokratsku, koja uključuje sve više i više ljudi u štrajk glađu u RIK-u. Krenulo je sa njih dvoje, sad ih se već popelo na šestoro po najnovim informacijama. Pozvali su neki ljudi na protest ispred RIK-a, ti ljudi su došli, oni su ih poslali kući. Ti ljudi su hteli neki plan akcije, međutim, ovi nemaju plan akcije. E sad, ima jedna vest od jutros, veoma zanimljiva, pošto imamo iznenađenje na izborima, to je Branimir Nestorović iz Obrenovca. On je najavio da će se ići ponovo na izbore, jer neće u koaliciju ni sa jednima ni sa drugima, makar na ovom lokalnom beogradskom nivou. To je najsvežije što sam ja čuo. Dakle, suštinski imamo situaciju da se opozicija nakon izbora buni. Možete misliti o tako nešto novo u srpskoj politici. Šta se Branislave, šta oni konkretnije pričaju, šta hoće? Ajoj, pa opozicija je rešila da glumi Kalimera. Da nam izvede svoj najbolji performans Kalimera moguć, dakle traže se ponovljeni republički i parlament, to jest pardon, parlamentarni i beogradski izbori. Pod pričom, jel te, toliko je malverzacija bilo da su izborni rezultati toliko poremećeni da je to neodrživo. I u suštini se, jel te, preti nekakvom vrstom protesta i povlaka radikalizacijom protesta, ako se ti zahtjevi ne ispune. Dakle, jer se pretpostavlja da bi se na ponovljenim izborima bolje prošlo nego na ovim. Da, znači suštinski je opet kukanje na neku izbornu krađu. Da. Markuš, kako ceniš, je li bilo neke izborne krađe? Mislim, izborne krađe je svakako bilo. Znači tu da ta neka priča o tome kako su izbori bili najčistiji, najpošteniji ikada, koje nam servira vladajuća koalicija, su smiješni. Činjenica je da SNS koristi apsolutno sve poluge vlasti koje ima u svojim rukama da bi obezbedila sebi opstanak na vlasti. Doduše, ono što je u celoj toj priči smiješno jeste prvo što ta izborna krađa koja se vrši, to je jedan jako mali procenat. To može tu i tamo neku lokalnu vlast možda da prevagne na jednu ili na drugu stranu, ali je činjenica da bi SNS ovu apsolutnu vlast koju ima i bez tih malverzacija, čisto zato što je opozicija toliko nesposobna koliko je nesposobna. Ono što kaže Branislav, da su bili apsolutno idealni uslovi za rušenje vlasti, to je nešto što je činjenica i to je nešto što su svi osetili. Od onih velikih protesta koje smo imali na proleće, pa sada do toga, do činjenice da je izlaznost zapravo bila jako visoka. Znači da, nekih 59% je zvanično, međutim ako se tu pogleda koliko su, jel te, ti birački spiskovi out of date i koliko je ljudi tu u inostranstvu koji i ne glasaju i tako dalje, realna izlaznost ide skoro i do 70%. To je poprilično nezapamćena izlaznost i to je nešto što je retko i u drugim državama da bude toliko visoka izlaznost. Tako da ono što je očigledno jeste da je problem u tome što neko ovde nije iskoristio trenutak da se ta vlast smeni, a taj neko je, jel te, ova naša nesposobna, jadna i nikakva opozicija koju imamo. Tako da, koliko god da se SNS trudio da pokrade izbore, toliko više efekta ima to što opozicija nije u stanju da napravi političku organizaciju, za početak. Ali više ćemo o tome pričati kako bude išao razgovor. Da, u vezi sa tom izlaznošću tu postoji čak i jedan problem, što je ona toliko visoka, ali o tome ćemo isto kasnije. Opozicija, je li tako, opet kuka na izbornu krađu, ono što mi kažemo da
ta izborna krađa, iako je realno postojala, iako ne postoje nijedni izbori bez nekakvog vida izborne krađe, ja iskreno ne verujem da su ni sami opozicionari toliko pošteni, toliko dobri da se oni nisu bavili nekim oblikom izborne krađe koji je njima dostupan. Ne znam, ja sam gledao, na primjer, u prodavnici kako su neku ženu maltene kamenovali zato što je rekao da je glasala za Vučića, tako da nisu ni oni, nije da oni poštuju te svoje navodno demokratske principe. Tako da, što se tiče onda same opozicije, mi vidimo tako te proteste i vidimo da sama opozicija objektivno ne zna šta će, ali da videli smo tu i neke tako mlađe ljude tih liberalnih pogleda koji misle da znaju šta će. Evo, Marko je baš izdvojio jedan moment koji se onako vrte po društvenim mrežama. Mogu da ga prepričaš ukratko? Pa, mislim, svi su ga već videli do sada, ali eto, ako neko možda nije, jedna određena grupa mladih ljudi i studenata se konkretno ušla u verbalnu razmenu sa Ćutom i sa Milivojevićem ispred Rika, gde su oni pokušavali da smire te ljude i da ih u suštini pošalju kućama. I to je jako smešno, zato što prvo oni su pozvali te ljude tu da im budu podrška u toj borbi ispred Rika, mislim, kako god, šta god da su oni planirali da urade sa time. Znači, ja ne znam koji je plan opozicije bio tu noć da sede ispred jedne državne ustanove, dakle instrumenta u rukama vlasti, i da onda pokušaju da ubede taj instrument da radi protiv ruke koja ga drži. To je, mislim, potpuno potpuno je smešna ideja da sada tu kao se tu bije neka bitka koja će kao da se pobedi. Dakle, oni su okupili tu masu mladih ljudi, plus, da se razumemo, dosta je tu ljudi bilo koji su došli i samo inicijativno, i zapravo je tu bilo dosta i energije, znači ti ljudi nisu tu dovučeni protiv svoje volje, oni su hteli tu da budu i oni su hteli da urade nešto. I to je ono što je jako bitno. Postojala je energija, postojala je želja da se tu nešto uradi, međutim, kao što su oni mladi ljudi bukvalno vapili pred tim političarima, je bilo, dajte nam plan. Recite nam koji je plan, šta da radimo. I onda ovi, bukvalno, ja ne znam kako drugačije ih nazovem nego politički slepci, politički nepismeni ljudi, njima odgovaraju, pa šta vi od nas hoćete da zapalimo skupštinu? I ovi mladi opet odgovaraju, ma mi nećemo da vama dajemo instrukcije, nego da vi nama date instrukcije, da vi nama kažete šta da radimo. I sada, umjesto da ti, jel te, takozvani političari, takozvani neki poglavari tamo nekih strana, grupa građana i tako dalje, umjesto da oni pokupe te mlade ljude i da zaborave na taj Rik koji nikada ništa neće dati, da pokupe te mlade ljude i da ih odvedu u svoje stranke i da krenu da prave neku organizaciju, da ih edukuju politički, da stvaraju neke kadrove, oni njih šalju kućama. I to pokazuje jedan odnos, pošto generalno ta opozicija ima dva odnosa prema glasačima, prema svojim i prema tuđim, jedan od odnosa koji ima prema svojim glasačima jeste u suštini da građani, glasači, narod ne učestvuju u političkom procesu, nego su oni jedno gorivo koje njima služi da ih doveze do parlamenta, da ih doveze do institucije i da onda oni tu sami nastave tu svoju borbu. Znači, to su grupe ljudi koji imaju 5, 10, 15, koliko već bitnih ljudi u tim njihovim strankama, a svi mi ostali nismo za to da se tu politički borimo i tako dalje, mi smo tu da njima dajemo legitimitet. Znači, to nije politička organizacija, to je grupa diletanata. I to je postalo vrlo, vrlo očigledno sa tim događajima ispred Rika, da oni nisu u stanju da se bave politikom na nivou na kome politikom čovjek mora da se bavi ako hoće da uzme vlast. Znači, oni nemaju organizaciju, oni su samo grupa individua sa nekim možda lepim željama, a nisu ni toliko lepe, da se razumemo. Da, što bi rekao i ona grupa Proglas rekla, koju smo prošli put obrađivali, oni su grupa zabrinutih građana. Da.
Onda vezano za samu tu činjenicu, da spomenemo i to, da s obzirom na to koja je ne skrivena, nego manje više otvorena taktika samih svih tih političara, da objasnimo svim tim mladim ljudima da oni nisu baš toliko glupi i da nemaju plan, samo neće da vam kaže šta oni zapravo rade. A šta se tu zapravo dešava? Šta liberalna opozicija konkretno hoće? Liberalna opozicija zna kako je došla na vlast prethodni put, kad je radila to što je radila. Jel tako, tu je važnu ulogu odigrala pomoć sa Zapada. I šta liberalna opozicija hoće? Liberalna opozicija hoće da pokaže Zapadu time što ste vi na ulici, vidite, imamo snagu, ovaj se klima unutra, podržite nas, ako nas vi podržite, to će da napravi tu prevagu da mi budemo neki novi Guaido ili kogod u Srbiji, i na osnovu tih nekih slika sa velikih protesta u Srbiji, sad bi trebalo neke birokrate, tamo, neke evropske birokrate i američke, da kažu, opa, vidi, ovi imaju snage, dajte da ih podržimo, da skinemo više ovog Vučića. Šta kažeš, Branislave, jel hoće to da uradi na zapadu? Sigurno da neću, šta će im. Mislim, pazi, to je, ok, legitimna je to taktika. Dakle, sad da neka, nismo mi ideološki puritanci, pokažemo ništa ni sa kim. Taktika ako hoćeš da preotmeš vlasti, između ostalog da maksimalno otežaš aktualnoj vlasti da vlada. Da. Što da bi pokazao njenim simpatizerima da je nemoćna, što da bi motivisao svoje simpatizere da vidiš da nije neuništiva i nepobediva, što da bi pokazao bilo kojoj njenoj stranoj podršci da je preskupo i neisplativo održavati takvu vlast. I okej, to je skroz okej. E sad, kako ćeš ti to da postigneš? To je malo upitno, jer je opozicija otprilike cenila u najboljem slučaju da će samo imati masu ljudi na ulici, da će to upravo neki zapadni birokrata videti i reći, aha, možda ipak preskupo da održavamo Vučića, možda ovi ipak mogu da vladaju, imaju potencijal, ajde da podržimo njih. Ovo je iskreno, ali iskreno naivno, jer to možeš da furaš kad, na primjer, vladajuća stranka ima, aj sad lupam, idealne cifre, ono, ne znam, 20-25% u skupštini, manjinsku vladu, nije baš 100% učvršćena, nema svoje ljude svuda u državi, to nije SNS. Dakle, SNS pod gvozdenom pesnicom drži sve institucije u Srbiji, sve poluge moći, sve organe sile. Prema tome, srušiti njih, pa Zapad nema neki račun. Što bi? Da bi imao opoziciju koja je, ono, sopstveni državni aparat neprijateljski nastrojen. Pa tek je to skupo održavati. A ovako imaš relativno saradljivog Vučića koji tu drži neku stabilnost. I da bude jasno, mislim, ne voli i ne mrzi Zapad Vučića zato što je on demokratičan ili antidemokratičan, što već Zapadu je, između ostalo kao i drugim velikim silama, u suštini bitno da je ovde mir i da se ne pravi neki haos i da to njih ništa ne košta naročito, a da može uredno da se eksploatiše kao što se, hvala Bogu, i eksploatiše. Da, jedino što je opozicija ovim postigla jeste što su tu i tamo neki zapadni zvaničnici izašli sa nekim zabrinutostima oko toga kako su protekli izbori i kako je bilo kako su bili nefer, u smislu nisu svi imali baš jednake prilike da se pojavljuju u medijima i tako dalje i tako dalje. Drugim rečima, lupili su koju packu Vučiću. Sigurno neće sada da dođu ovde sa vojskom da ruše Vučića. Mislim, to je potpuno smešno. Pogotovo što bilo koji ozbiljniji političar sa Zapada vrlo jasno može da vidi da ova opozicija nema apsolutno nikakav potencijal, da oni nisu u stanju da naprave sobstvene organizacije i da iskoriste ljude kojim se bukvalno pod noge bacaju i mole da budu iskorišćeni. Kako će oni sutra da vode državu? Da. Neće. U tome jeste fora. Ne, i neće, da. A zašto generalno
i opozicija, a i mnogi naivni opozicionari imaju takve predrasude o Zapadu. Kad pričamo o opozicionarima, mislim pre svega ovim ne visokim birokratama svih tih partija, nego nekim običnim članovima, zato što ljudi umišljaju da Zapad nešto mnogo voli demokratiju, zato što on je tako bogom dan demokratičan. A prvo, mislim, što se tiče same demokratije, tamo kad god zaškripi demokratija počne da radi pendrekom. A pored Hvala to, Bogu. Pa, kao i svuda. Ne zna Francuz šta je pendrek, je. Da. Pa da malo onda, kad već pričamo o tom Zapadu, samo ukažemo na pravu sliku šta je to Zapad i šta on hoće sa nama i zašto mi njemu trebamo ili ne trebamo. Prvo, nije ni da mu nešto mnogo trebamo, kao što razni ovi neki nacionalisti misle da oni nešto nama sad specijalno hoće da uzmu, ne znam ja, naše Kosovo, naše ono. Nije da smo mi njima baš nešto previše na srcu ili da nešto previše hoće da uzmu od nas, ne znam ja, kakve sve rude ili šta već ne. Zapad, Evropska unija, zajedno sa SAD, to je jedan imperialistički blok i koji je pre svega moćan zato što je to centar finansijskog kapitala bio, bakar do skoro, a uskoro se, ne uskoro, nego već se pojavio novi centar, novi veliki centar finansijskog kapitala u liku Kine. Tako da Zapad je jednostavno jedan imperialistički blok koji ima svoje određene interese na svakom delu planete, pa tako i kod nas. A kod nas im, kao što je Branislav rekao, pre svega treba da mi ovde ne pravimo bespotrebno neke gluposti preraspodele nekih minornih parčića zemlje, da li je to, ne znam, Kosovo, sever Kosova, jug Kosova, sever Makedonije, jugoistok Crne Gore i tako dalje. Znači da, mislim ono, da ne počne svetski rat zbog malog mokrog prnjavora ili nešto. Da, da. I oni imaju svoje, njihovi interesi vezano sa nama je da pre svega, ako može, srpska buržuazija ne dopusti Rusima da iskoriste ovo nešto malo zemlje koje srpska buržuazija kontroliše, da da tu, ne daj Bože, neku rusku bazu ili tako izgradi, i da mi budemo efikasan dostavljač jeftine radne snage i da budemo sve, da budemo verne sluge finansijskom kapitalu. I da oni za uzvrat nama, tako, kroz raznorazne neke evropske fondove, da to lepo i pre svega ne nama, nego na buržuaziji u Srbiji, da finansijski kapital da novčanu naknadu za takvu poslušnost. E, ali kod nas je situacija malo komplikovanija nego, na primjer, u Bugarskoj. Vrlo bi rado naša buržuazija sve to uradila kao Bugarska, ali od naše buržuazije se traži da ona se odrekne jednog velikog procenta teritorije na koju pretenduje, a njoj to baš i ne odgovara kao nijednoj buržuaziji na svetu, i onda ona upada u tu jednu kontradiktornost. Ona bi da se proda finansijskom kapitalu, ali baš ne može, jer je jako skupa ta prodaja, pa onda mora malo da flertuje sa istokom, zato je kod nas ta popularna priča samo da Rusi, jel te, dođu do Dunava, jel tako, i pogotovo ono što veliku nadu srpskoj buržuaziji daje, to je jačanje kineskog finansijskog kapitala. I onda se mi sad vraćamo na ovu našu opoziciju sa njenim odnosom prema svojim prema svojim glasačima, prema svojim podržavacima. Pre nego što krenemo da pričamo o tome šta zapravo hoće sad ova masa opoziciona, pošto smo proanalizirali šta to hoće njihove vođe, mi moramo prvo da kažemo da mi nesrazmerno više gajimo simpatije prema svakom čoveku, mladom, starom, koji
koji hoće nešto da menja, pa makar i ne znao šta je kako hoće da menja, nego prema nekom ko nađe makar neki razlog, izmisli kakav god razlog, da podrži srpski kapitalizam onakav kakav je trenutno, odnosno trenutnu vlast. Dakle, ti svi ljudi hoće nešto da menjaju. I Marko, jesi ti možda čuo od njih šta bi oni to da menjaju? Pa dobro, tu dolazimo, tu onda već sad dolazimo do svih mogućih dečijih bolesti, ovaj, koju generalno mladi opozicionari imaju, a to je da se njihove promene baziraju isključivo na golom idealizmu, ovaj, a to je onaj moment, pa mi samo želimo da živimo kao sav normalan svet, da nam budu jake institucije, da imamo vladavinu prava, nezavisne institucije, nezavisni mediji, eto, ovo je jedna tiranija. Mislim, oni se sa razlogom bune protiv trenutne vlasti. Vlast je u suštini predstavnik kapitala i s razlogom ljudima ne odgovara da žive u kapitalu. Ali ono što onaj momenat gde oni, jel te, ne mogu da pređu, ovaj, preko koga ne, oni ne mogu da pređu, jeste to neko shvatanje da pod kapitalizmom svaka vlast je ovakva. Ovaj, nije vlast u Srbiji ovakva zato što je ovaj SNS mnogo dobar ili mnogo zao ili mnogo nesposoban ili mnogo sposoban i tako dalje. Vlast u Srbiji je takva kakva je zato što je to jedina vlast koju Srbija može da ima po trenutnim materijalnim uslovima. I sutra da taj SNS nestane posle jednog perioda nestabilnosti koji možemo, jel te, koji smo već proživeli, jel te, 2000-ih godina kada su dosovci, jel te, među sobom pokušavali nešto da naprave, bi opet došla jedna vlast koja bi se sastojala od jednog kartela kapitalista koji bi bili okupljeni oko te jedne mega stranke koja bi bila dobro organizovana i koja bi držala sve u svojim rukama. U Srbiji jednostavno da bi postojalo taj istinski pluralizam, što oni tako nazivaju, koji oni žele, da ima više partija i tako dalje, mora da postoji određeni prostor na tržištu, da se ovaj, da ima više grupa kapitalista koje među sobom mogu da imaju svoje, ovaj, da svako ima svoj deo kolača, da se tako izrazimo. I to je dodatno još olakšano u situaciji gde su neke države koje su u stanju da izvoze svoj finansijski kapital, pa onda kapitalisti ne moraju da se ograničavaju isključivo na unutrašnji kolač. Međutim, Srbija prvo nije u poziciji da izvozi svoj kapital, svoj finansijski kapital, zato što ga niti ga nešto specijalno imamo, plus konkurencija je jaka s polja, ovaj, a u unutrašnjosti najveći deo kolača je u stvari ova državna uprava nesrećna, i onda bukvalno je svaki kapitalista koji je imao gram osjećaja što za svoj položaj, što za svoju klasu, što za politiku, je stao iza SNS-a. Isto tako će ti isti ljudi da stanu iza neke nove vlasti i opet će da se napravi ta sprega kapitala i vlasti i ta jedna ogromna monolitna vlast, opet kažem, nakon tog nekog perioda haosa, ako nam se kojim slučajem zapravo desi nesreće da ovi opozicionari dođu na vlast i da ne znaju šta da rade, onako sluđeni i ovaj... Ali opet ne mogu ovo dovoljno da naglasim. Ti ljudi nisu u stanju da naprave partijsku organizaciju. Dakle, samo da budemo jasni, mi ne kažemo ovaj, Bože zdravlja vladu SNS 300 godina, ko što izgleda namerio da vlada, ovaj, ili bar do sudnjega dana, nego upravo ovo treba nam bolja opozicija. Dakle, ovako amaterstvo gdje ti prvo nisi u stanju, mislim, ajde, ako si se uhvatio jel te, nekog privida izborne demokratije koju i SNS kao država, ako se u kolo uhvatiš u nogi, se uzdaš. Dakle, ti nisi imao neku čestitu poruku, nisi imao neki jasan slogan, nisi nešto naročito dobro radio na optici, nisi znao neke simpatične, šarmantne ljude da staviš na čelo, niti si bio naročito aktivan na terenu. Šta još dodati? Mislim, nit znaš da igraš prljavo ko SNS kad moraš da igraš prljavo, ali bože moj. Prihvatio si izborne izazove takvi kakvi jesu, jer svaki put se optimistično nadaš da ovaj put ćeš dobiti za razliku od prošlog, i onda izgubiš i onda glumiš Kalimera i onda vrlo neodgovorno pozivaš ljude da izađu misleći u najboljem slučaju možda dobijem masovne proteste kao što su bili pa mi strane sile pomognu. Pa onda shvatiš da to nije baš tako lako kontrolisati, pogotovo kad ti nemaš disciplinovano biračko telo ili partijsku organizaciju kao što nemaju. I sve u svemu,
To deluje bre kao da se deca igraju politike. Pa da li mislite, pa nek dobiju 60% glasova, da su takvi ljudi spremni da se obračunaju sa državnom mašinerijom koju je SNS izgradio? Kad, mislim, u svakoj mesnoj zajednici, je bre, ono, svaka druga tetkica u školi je zaposlena po SNS liniji. Mislim, imat ćeš armiju ljudi koji će da se plaše tebe i koji ne znam baš da li bi bili spremni da ti pređu ako im ti pretiš da ih nećeš prihvatiti. E, ovaj, i to je veliki problem. To je ogroman problem, taj odvratni, odvratni odnos koji opozicija, ovaj, i pogotovo, jel te, dobro, ovi dovoljno su uglađeni, lica opozicije dovoljno uglađena da baš i ne pričaju o tome, ali gomila ovih njihovih najvatrenijih podržavaoca, ovaj, su najodvratnije stvari moguće pričali o svojim sugrađanima, koji su ljudi kao i oni, gde su se delili su se snimci Roma koji glasaju kao dokaz da je to SNS malverzacija. Zato što, očigledno, Romi ne treba da glasaju. Oni nemaju pravo da glasaju, pa kad se glasa, to je namešteno. Ili su podložni manipulacijama, ili koje god manipulacijama rasističku... Za razliku bilo koga drugog. Da, ili koju god rasističku ovaj, stvar hoćete tu da kažete. Priča se tamo nekim, po penzionerima se neviđeno, ovaj, neviđeno pljuje, znači čak su izlazili i animirani spotovi koji penzionere prikazuju u najgorem mogućem svetlu. Ovaj, znači, šovinizam neverovatan. Ali neverovatan šovinizam, teorije zavere o desetinama hiljada ljudi iz Republike Srpske. Da, postoje ljudi koji imaju dvojno državljanstvo i koji glasaju i siguran sam se tu nešto petljalo i da se tu i da su tu bile neke malverzacije, ali ovaj ali način na koji... Da, mislim da je malverzacija, jednostavno Vučić ima svoje ljude u Republici Srpskoj koji imaju dvojno državljanstvo i organizovao im je prevoz masovno. Bukvalno, da. Da. E, sad, sad je tu priča, ok, oni mogu da glasaju na republičkim, ali da li su oni glasali na lokalnim? Tu se onda postavlja pitanje. Da li su u Beogradu glasali za beogradske? Znači, to su te neke priče, ali opet, stav koji je onda bio tu, ovaj, koji je tu napravljen, preko Drinaši, ovaj, eto, držite se vi tamo, ne trebaju nam ovde bosanci, ovakvi, onakvi. Da, da. Znači, to je, znači, bukvalno ono, najotvoreniji mogući fašizam, ono, udri po Romima, udri po starima i nemoćnima, udri po bilo kome ko nije odav, koje je slučajno sa druge strane granice i tako dalje. I to je jako, jako gadno, meni lično. S druge strane, mislim da se razumemo, SNS, ono što je napravio sa policijskom prismotrom ljudi na protestu i onog dečka što su sa posebnim potrebama, što su ga priveli pa su ga zatvorili u podrum i onda mu iznuđivali ponovno neko priznanje, to je isto neverovatno sramotno. I to je nešto što... I okrutno. I okrutno i van svake pameti, odvratno, pa je onda to izašlo u tabloidima, kako iz policije dolaze podaci, ako se tu vrši neka istraga, kako dolaze podaci do tabloida, kako u tabloida dolaze podaci koji možete pristupiti samo iz ovaj policijskih Izvora, da. Baza. Znači, to su neke stvari koje su jako opasne i koje ukazuju na to da je SNS ozbiljno uplašio zapravo ovaj izborni ciklus, da su oni stvarno se plašili toga da će oni da izgube nešto. Ne možda vlast, ali da će nešto da izgube. Što opet ukazuje na to da je sve pokazivalo ka tome da je ovo prilika koja je divna za opoziciju, upravo, da može nešto da se uradi i da opozicija nije uspela ništa da uradi. A na stranu, kada već pričamo o tome šta mi je sve bilo odvratno u ovom izbornom ciklusu, da također da se skrene pažnja na to da je ovaj Srbija protiv nasilja, ovaj, direktna aluzija na proteste protiv nasilja koji su se desili, dakle da ovde nije bila neka specijalna politička poruka, nego se u suštini samo lešinarilo ovaj, na tragedijama koje su se desile, ovaj, koje su vrlo proizvoljno proglašene kao rezultat Pinka i Happy-a. Evo, baš sad skoro se desio onaj masakr u Pragu, u Češkoj ne postoje Pink i Happy, u Americi ne postoje Pink i Happy, pa imaju stalno slične situacije i tako dalje i tako dalje. Ovaj, i onda tu možda možemo da se zapitamo, pa je li možda problem u Pinku i Happy-u, ili je ipak problem u kapitalizmu koji dovodi do masovnog otuđenja i sad da ne ulazim u filozofiju, ovaj, jel te, što simulakruma, što otuđenja i tako dalje i tako dalje, ali, ovaj, ali malo je širi problem od Srbije i malo je širi problem od Željka Mitrovića, ali opozicija se za to uhvatila zato što su videli onako, to je goli oportunizam, videli su priliku da se uhvate za nešto što narod boli,
a nisu ponudili nikakvo rešenje za to, nego su samo nacrtali metu na čelu svojih političkih protivnika, zato što je to im je bilo zgodno u tom trenutku. Dakle, bukvalno boli ih uvo za sam problem i za to da ponude rešenje, nego koriste to oportunistički u svoje svrhe. Da, samo jedna stvar, pre nego što nastavimo da ispravim Marka, pošto je ovaj njihov odnos prema svim nebeogradskim Srbima, se zove, nazvao fašizmom, nije baš fašizam, ali u svakom slučaju šovinizam jeste, mada ako uzmemo još i to da oni baš žele ozbiljnu diktaturu finansijskog kapitala od spolja, nisu daleko ni od fašizma. Ma mislim i odnos prema Romima, da se razumemo. Znači, bukvalno Romi koji ne smiju da izađu na glasanje, što ako Rom izađe na glasanje, to se zna da je to neka manipulacija, pošto on će da radi kako mu se kaže. Znači, untermensch, maltene. Ne maltene, nego upravo to. Što se pritom, jel te, nije dešavalo u vlastima pre SNS-a, razume se sigurno. Da. Da, ono što je, ajde, ali stvarno više već jednom da sahranimo ovu nesretnu opoziciju, ne bili smo ove nesretnike skinuli s vlasti. Pored nesposobnosti koje je pokazala u pripremi za izbore, pored nesposobnosti koje je pokazala tokom izbora, pored nesposobnosti koje je pokazala posle izbora, nameće se prosto pitanje, evo recimo u idealnom liberalnom svetu, da je opozicija pobedila, da čak, eto, ajde da kažemo da nekako može i da ovlada državnim aparatom, eto da pretpostavimo, šta bi dobila? Šta bi bio rezultat svega toga na kraju, ljudi? Mislim, SNS je simptom vremena i prilika u kojima živimo. Oni sprovode kapitalizam u stepenu razvoju u kom je on trenutno u Srbiji. Tu nema nekog naročitog vrdanja. Da je opozicija dobila, u najboljem slučaju imali bismo politički nestabilnu, društveno podeljenu zemlju, sa nekim tendencijama revanšizma, verovatno bez jasne inostrane podrške, naravno bez konkretnih mogućnosti da se nešto ekonomski promeni, jer bi opozicija ekonomski apsolutno isto, samo bi ona to radila uredniji i bolje i javni tenderi bi bili sređeni i tako ne bi nešto. Čak ni to. Ako bi to, jer opet ti isto kao opozicionar imaš partijsku aparaturu koju moraš da namiriš kako znaš i umeš. E, to je ono što je lepo. Ovi opozicionari nemaju partijsku aparaturu koju moraju da namire. Pa mislim, nasledili bi oni SNS-ovu aparaturu koja bi se samo lepo preselila kod njih. Jednim delom da, jednim delom ti imaš ljude koje si ti sad izmrcvario već godinama unazad, koji rade po tvojim lokalnim odborima, po preduzećima, td. Ma koliko je to? Koje ti, pa ima, koje ti sad treba da nagradiš. Tako da, kao, okej, evo da je sve pošlo kako treba, da je sve uradila kako valja, a ljudi, pobogu, rezultat bi dalje bio prilično bedan. Da, ali rekao je Branislav u idealnom liberalnom svetu, ali idealnog liberalnog sveta nema. I onda da se vratimo na ono što je ranije Marko načeo vezano za to kakav bi bio odnos trenutnih kapitalista sa tom, jel te, uglađenom opozicijom ukoliko bi došla na vlast. Pa da vidimo šta je to uopšte ne samo srpska, nego bilo koja država, bilo koja vlast i kako ona funkcioniše. Dakle, mi kad analiziramo u kom to društvenom sistemu živimo, koji mi želimo da menjamo, mi ne pričamo samo isključivo o tim nekim političarima koji su dobri ili loši, pa tu su neke teorije zavere, ko sa kim, šta radi i tako bliže. Mi razumemo da je Srbija u jednom društvenom sistemu koji se zove kapitalizam. A šta to znači? Srbija ima svoje kapitaliste koji učestvuju na tržištu, koji zbog zarad profita rade neke određene stvari i vrlo često, iako to nije pravilo, jednostavno ljudi koji se bave politikom, odnosno političari tamo po raznim nekim skupštinama, opštinama i tako dalje, to nisu ti kapitalisti, to su samo određene birokrate koje služe interesima kapitala. Ruku na srce, neki od njih su i kapitalisti. Da, vrlo često u zemljama kao što je Srbija, mada vidimo i slučaj centra kapitalizma kao što je Amerika i Trump, vrlo često imamo situaciju da kapitalisti ujedno budu i političari.
ali u Srbiji manje više imamo ovog našeg, kako se zove ovaj ministar, Toma. Mona. Da, eto nam ga jedan. Dakle, ali to su manje više izuzeci ovde kod nas i kako uopšte srpsko društvo funkcioniše. Srpsko društvo neće da se neće odjednom interesi kapitalista da postanu drugačiji zato što je neki liberal u kođeniji došao na vlast. Mi živimo u jednom društvu, u jednoj fazi kapitalizma koja se zove imperializam. Mi kad pričamo o imperializmu, odmah opet da napomenemo po ko zna koji put, mi ne pričamo o onom srednjevekovnom shvatanju imperializma koje ima svako živ kad počne priča o imperializmu, mi pričamo o najnovijoj fazi kapitalizma gde i ono malo slobodno tržište što su oni imali na početku i proklamovali, ono više ne postoje i nikad više neće ni da postoji, nemojte da se zavaravate time. Danas se manje više sve tržište osvaja i drži silu. Dakle, srpski kapitalisti, oni šta traže od srpske vlasti? Šta srpska vlast treba da obezbedi srpskom kapitalizmu? Ona treba da mu obezbedi da ako ikako može nešto svojih proizvoda plasira u inostranstvo, pa tako imamo te velike te dogovore srpskih firmi i vlasti sa koje izvoze gde mogu, tamo negde po Aziji, Africi, Bliskom istoku. Onda imamo pitanje unutrašnje. Koliko god bilo, naše tržište jeste za, na primjer, Kineze malo, ali za srpske kapitaliste i nije baš toliko malo. Treba obezbediti na unutrašnjem tržištu sve što se može obezbediti. I vlast jednostavno u Srbiji služi, kao i u svakoj kapitalističkoj zemlji, da igra onako kako je potrebno razvoj srpskog kapitalizma. Dakle, da se obezbedi što veći profit ljudima u privredi. I tu se i u tome leži koren svih zala koje vi osjećate na svojoj koži u Srbiji. Da parafraziramo klasike, dakle, svi mi neposredno osjećamo posledice kapitalizma na svojoj koži i instinktivno počinjemo da u našim nekim idejnim predstavama tu nesreću koju osjećamo na svojoj koži doživljavamo na ovaj ili onaj način. Da bismo tu nesreću i njene uzroke zaista shvatili, treba nam nauka. Mi apsolutno sa 100% sigurnošću tvrdimo da je ta nauka marksizam. I da, zato što ona jednostavno daje daje ispravan odgovor na sve to. Mnogi ljudi masovno, intuitivno dolaze do nekih odgovora. Pa neko misli da je problem svih zala u Srbiji zato što, ne znam, seljaci ne mogu da izvoze malinu, neko misli zato što nam Vučić nije dovoljno demokratičan, neko misli zato što nam je Vulin mnogo ružan, neko misli ovo, neko misli ono. Što je, mislim, činjenično pritom to. I ovaj, kako se zove, i koliko god, čemu mi služimo u takvoj situaciji. Mi služimo upravo tome da ukažemo na to da taj idealistički pristup nije dobar. A šta podrazumemo pod idealističkim pristupom? Mi tvrdimo, i to je koren samog tog marksizma o kom pričamo, da celokupna ta idejna društvena nadgradnja, ona dolazi od materijalne baze, odnosno od toga kako je samo društvo, kako su organizovani proizvodni odnosi u samom društvu. A ne od toga, a ne polazimo od te neke krajnje kulturne, idejne nadgradnje o kojoj uglavnom svi vi pričate. Dakle, ništa neće da se promeni tako što će kulturni ili tako što će lepši, bolji političari da dođu na vlast, već tako što da biste bilo šta promenili i da konkretno ne biste i dalje osjećali posledice na svojoj koži društvenog sistema u kom živite, vi morate da promenite prvo materijalnu bazu, a kad promenite materijalnu bazu, ta nadgradnja će da se promeni, da tako kažemo, sama od sebe.
Ona će naravno da Ili ju je bar lakše promeniti. Ona će naravno da vuče neke korene stare nadgradnje u svesti ljudi neko vreme, ali ovaj, kako se zove, da bi se ovaj, promenilo sve to, morate promeniti materijalnu bazu života ljudi. A ne ovaj, a ne te neke političare gore ili šta već hoćete da uradite. E, i ovaj, a ono što vi tvrdite kao idealisti, a idealizam je kad polazimo tako da, od pretpostavke da je duh, cela ta kultura, celokupna društvena gradnja iznad materije, vi polazite od toga da će, jel tako, promenom te neke, tog nekog ovaj, duha, da svima nama zbog nečega bude bolje. I vrlo videli smo kako o tim duhovima pričaju opozicionari kada smo pričali prošli put o Proglasu. Dakle, mi, šta mi hoćemo vama da objasnimo? Mi vama hoćemo da objasnimo da sve to što vi vidite kao tu neku društvenu nadgradnju, kao sve te neke posledice koje vidite na sebi i na svojoj koži, to su posledice materijalne baze na koje je počeo naše društvo. I celokupna ta društvena nadgradnja, korupcija, ovakvi ili onakvi ljudi na vlasti i tako dalje i tako bliže, to je sve posledica postojanja kapitalizma u Srbiji. I ovaj, to je u suštini ono što mi trenutno pokušavamo da objasnimo većini ljudi, zato što ono kad sam spomenuo, na primjer, da je velika izlaznost u jednom smislu i problem, velika izlaznost na ovim izborima u jednom smislu jeste problem, a u smislu da ljudi veruju da su da tim izborima nešto može da se uradi. Šta god oni percipirali kao tu neku apsolutnu božansku pravdu, ljudi veruju da, i to je jedini moment u toku, ne znam, par godina kad ljudi krenu da se bave politikom. Politikom trebate da se bavite svakodnevno. I buržoaski izbori, oni nisu nešto gde ćete vi bilo šta da promenite. Mi kad bismo, ne znam, kroz par godina uspeli dovoljno da ojačamo, da, ne znam, izađemo na buržoaske izbore, samim tim što bismo mi pobedili, ne znam, na izborima, apsolutno se ništa ne bi promenilo činjenicom da smo mi pobedili na izborima, koliko god mi bili bolji ili lošiji ljudi, ili čak možda više marksisti od njih, to ne bi ništa značilo. Da bi se društvo promenilo i da bi se sve kobne posledice kapitalizma uklonile, mora da se promeni materijalna baza. Dakle, što naravno, mislim, kad pričamo o izborima, ne znači da je izlazak na izbore nelegitimna taktika u vezi sa određenim stvarima. Ali promena u društvu je, može da bude samo isključivo promena materijalne baze. Vezano sa time, suštinski, ono što mi, da ponovim, sve vreme pokušavamo da objasnimo ljudima i svim ovim mladim opozicionarima čiju želju za promenama poštujemo, sve te neke predstave kako razni ljudi doživljavaju tu nepravdu na ovaj ili onaj način, sve su one samo idejna nadgradnja, nad tim faktičkim položajem u kojem se nalazi srpski student, radnik, poljoprivrednik, kogod, o kome god da pričamo. U prilog celoj priči da, jel te, postoji s jedne strane materijalna baza i s druge strane neka idejna nadgradnja i šta se prvo treba menjati, jedna od glavnih kritika pred svake izbore je to kolikim su sitnicama ljudi potkupljeni da idu i da glasaju. Dakle, dobili su, ne znam, paket kafe, 2000 dinara, 3000 dinara, 20.000 dinara, ne znam ko je koliko dobio. I onda, naravno, jel te ide ta priča sramno da se za toliko ljudi prodaju. Ono što je dobro pitanje postaviti sebi jeste u kakoj ti zemlji živiš, ako su ljudi spremni da prodaju svoj glas i svoju budućnost narednih godina za bilo koju 1000 dinara. Pa verovatno u zemlji u kojoj ti 1000 dinara znače plaćen račun ili neplaćen račun, da li se dete obuklo ili se nije obuklo, da li imaš za ovakav obrok ili za onakav obrok, ili u slučaju jednog broja stanovnika, da li uopšte imaš za obrok. Prosto zapitajte se, može li
ovako siromašna zemlja biti demokratska? Ne može. Srbija da bi bila demokratska mora biti razvijena. Da bi se razvila, pa, evo prošli smo 30 godina kapitalističkog razvoja i evo gde smo. Da bi bila razvijena mora biti socijalistička. Druge joj nema. Da, tu opet i kad pričamo o toj demokratiji, to je ono što je Marko već spomenuo, zašto je, na primjer, ne znam, mnogo demokratična u buržoaskom smislu Švajcarska ili, ne znam, Norveška, pozato što vrlo konkretno tamo njihovi kapitalisti nemaju manje više ništa od toga šta će da se desi u tim nekim lokalnim opšte lokalnim izborima, tim nekim unutrašnjim stvarima, zato što oni jednostavno izvoze finansijski kapital i apsolutno ih ne interesuje ni najmanje. Oni su ovi izvoze naftu, ovi izvoze finansijski kapital, tamo je centar finansijskog kapitala, ovi izvoze naftu i njih, šta god se desilo u Norveškoj, šta god se desilo u Švajcarskoj na tom nekom unutrašnjem planu. Da li će ljudi da glasaju, da li će da zamene parkić tržnim centrom? Ili šta god. To manje više švajcarsku buržuaziju i ne interesuje mnogo, zato što njoj ne treba neka prevelika kontrola nad unutrašnjim dešavanjima i zato je Švajcarska mnogo demokratična, pa bismo mi svi da živimo kao Švajcarci, a da bismo živjeli kao Švajcarci, morala bi naša buržuazija prvo da izvozi finansijski kapital i da bude centar finansijskog kapitala. E, ali treba uzeti ovo, recimo, obzir. Švajcarska je super primer. Recimo, pre x godina bio je referendum u Švajcarskoj koji se ticao broja slobodnih dana koji radnici dobijaju godišnje, gde je bila jedna vrlo, vrlo temeljna i organizovana kampanja sprovedena da se objasni radnicima koliko bi Švajcarska u stvari gubila, pa i oni pojedinačno ko bi se dobilo, ja slagaću, zadnje je bilo recimo još 5 dana dodatnih odmora, ali manje od 10 svakako, i gde su radnici, jel te, masovno izašli i glasali protiv sobstvenog interesa da imaju više slobodnih dana, više dana za odmor, pod pričom, ali bolje će se živeti, jel te, kao super, samo treba ti da imaš vremena da potrošiš taj novac i da uživaš u nečemu, ali nema veze, i gde su naravno švajcarski političari, kao politički predstavnici švajcarske buržuazije uredno izašli, rekli koliko su oni ponosni na švajcarski narod, kako on odgovorno glasao, kako se on nije dao nekim pukim, prostim materijalnim interesima, nego je razmatrao dobrobit zemlje da. Švajcarske buržuazije. Tako da, kao, i kad bi se Srbija i razvila kao kapitalistička zemlja? A neće, jer u svetskoj raspodeli kapitalističke podele rada nema ona što tu da traži među razvijenima, ne može da se probije dotle. Ne bi srpska buržuazija dala da bude puno demokratična. Demokratičan si dok ne ugrožavaš buržuasku klasu. Upravo da. Tako. Da, hoćeš da glasaš, hoćeš, ne znam, vrtić, hoćeš ovako, onako da je cenzus, to glasi slobodno, to koga briga, to nije bitno. Šta kažeš, plati i penzije ti smetaju? A pa ne može o tome da se glasa po Bogu. Da. Ja bih sad samo ovde povezao dve stvari koje smo se dotakli, pošto su zapravo jako povezane među sobom. Prva stvar je ono što si ti, Branislave, rekao kako treba konačno više poslati u istoriju ovu našu opoziciju. A druga stvar je ovo konkretno vezano za to, jel te, zašto naša buržuazija je takva kakva jeste i zašto je naša vlast kao posledica toga takva kakva jeste. I mislim da većina građana ima jako pogrešnu sliku toga šta je kod nas opozicija i šta je vlast, čisto ovako proporcionalno gledano. Da mi mislim, ok, postoji tu neka vrlo jaka vlast i onda nasuprot te jake vlasti postoji ta neka mala, ali energična opozicija sa dobrim idejama, ali kao postoji. Neki gerilski pokretić. Jeste, da. Ali, ali mnogo bliže realnosti od toga jeste jedna slika da sa jedne strane imamo jednu ogromnu masu domaćeg kapitala i domaće administracije koja tako obitava kao vlast. I onda sa druge strane imamo jedan apsolutni vakum po kome plutaju tu i tamo po neke čestice. I to je kao ta neka opozicija, koja nema nikakve šanse ni za milion godina da osvoji vlast. Znači, svaki njihov trijumf, da eto, povećali smo za ovoliko procenata, za onoliko procenata, izveli smo toliko i toliko građana na ulice. Mene to iskreno podsjeća na čoveka koji je iza rešetaka i onda pokušava da dohvati ključeve koji su 5 metara od njega, i onda svaki milimetar više što ispruži ruku je za njega trijumf.
Evo, zaboravljamo jednu stvar, a to je da je opozicija postigla pobedu u ligu, jednoj varošici. Da. 12 odbornika opozicije, 11 odbornika pozicije i onda su dvojice iz opozicije preletela kod pozicije, naravno. Sad sam htio da se našalim danas Liga, sutra Srbija, ali ništa od toga. Da, ali to je suština toga, znači bukvalno je to taj moment da opozicija, te čestice što plutaju u tom vakumu, to su otpadci od te mase srpskog kapitala i vlasti. To su ljudi koji nisu u stanju da sarađuju sa tom vlašću iz bilo kog razloga, bilo zašto su previše idealistični, bilo zato što jednostavno vlast neće da sarađuje sa njima. Pa interesuju su im vrlo često oprečni, to je jedna zabluda da svi kapitalisti oni kao nešto zajedno među. Oprečni su u smislu da su suprotstavili se na tržištu. Pa to da. To je, da. I zbog toga su otpaci zato što nisu uspeli da pronađu svoje mesto u tom sistemu srpskog kapitala. Imaju te neke oprečne interese i tako dalje. I tu onda tako oni nesrećni otpali od tog glavnog tela, plutaju u tom vakumu i prave se da su neka opozicija. I ja tu kažem, onda mi njih ne treba ni slati u istoriju, zato što su oni nebitni potpuno. Tu da. Treba gledati kako da se popuni taj vakum. I to je nešto na čemu mi radimo. Da, i upravo što se tiče toga kakva je ta opozicija, mi trebamo da pitamo ove sve mlade ljude koji traže od njih neku akciju, šta vi mislite da će da se promeni ukoliko ta opozicija dođe na vlast? Zato što je jedan veliki problem, mislim glavni problem vezano za podršku svih tih opozicionara opoziciji, šta vi mislite da će da se promeni? Zato što protiv čega se vi uopšte borite? Kao i svi o tako nešto pričaju o malim platama, o nedemokratičnosti, o nevladavini prava, o korupciji i tako dalje. Kao a šta se desi ako vi slučajno neki put dođete na vlast? Desi se, jel tako, 5. oktobar, a onda vi posle kukate kako nije došao taj 6. oktobar. Samo 6. oktobar da je došao, sve bi bilo kako treba. Ko da je to trebalo da bude Bogom dano, a ne da se zapravo sam sprovedeš, ali Bože da. Moj. To je taj mentalitet. A idealističnost samog tog pristupa upravo rađa 6. oktobar, zato što vi mislite da 6. oktobar nije došao, ne znam, zbog Koštunice, zbog koga već, ali potpuno je prirodna stvar da je 5. oktobar rodio 6. oktobar. Onakav kakav je bio. Upravo tako. To je ono što ste vi radili. To je ono na čemu ste vi radili. Niste vi, to što ste vi možda zamišljali, ne znam nija kako već društvo, ono što ste vi praktično radili, vi ste radili na rađenju 6. oktobra. A 6. oktobar je pokazao da ste imali isto što ste imali manje više pre toga, samo se ovaj malo više dogovorio sa Zapadom. I ono što smo već komentarisali, celokupna državna uprava samo se prešaltala, kako se zove, kod ovih. I to je potpuno normalna stvar, zato što vi niste promenili društveni sistem, već ste jednostavno promenili vlastodržca. I opet, ukoliko opet budete to uradili, opet ćete da kukate kako se nije rodio, ne znam, u ovom slučaju je možda mogo da vam se rodi neki decembar, opet ćete da kukate kako se nije svanuo sledeći dan, a to je zbog toga što vi ne razumete kako se stvari na bilo koji način menjaju. Pa, štrajkom glađu. Pa, eto, da. Aj, kad smo pričali o razvijenim kapitalističkim zemljama, uzeli smo baš dva mnogo naprednija primjera od Srbije. Ja bih se malo približio, došao na Balkan. Naime, mi znamo kako državni vrh ovde voli da podmiće građane, da im daje pare, uglavnom penzionerima, jeli, malo, pa neke isplate penzionerima. E sad imamo jednu zemlju u okruženju, naime Hrvatsku, koja je odlučila da uoči Božića svim penzionerima koji imaju primanja manje od 800 evra dodeli jednokratnu pomoć. Apropo onoga da je svaka vlast pod kapitalizmom ista.
Da, i, siguran ista sam, priča. Siguran sam da su vrlo originalno to smišli. Naše, mislim, opet rade iste stvari. Ba, marginalno. Da, marginalno. Da, ali, da, jeste. Ali već kad pričamo o okruženju, ovaj, ta opozicija koja se toliko uzda u tu intervenciju sa strane, jel te, da tu neki spoljni pritisci, ovaj, jel te, sruše Vučića, ovaj, ili šta god, ovaj, imamo primere država koje su daleko, daleko bitnije za taj zapad, na primjer Mađarska ili mnogo, mnogo bitnija Turska, pa opet, eto, enoga Orban, enoga Erdogan. Da, da, da. Da. Znači, da. A ko će tek da se bavi ovde bakće sa Srbijom i sa Vučićem i ćuti neka ga, tu je gde je... Ništa ne gori. Bukvalno ne bi ja tu ništa dirao, to je odnos zapada prema Srbiji. Da, ovaj. Ono otprilike, if it ain't broke, don't fix it, jel? Bukvalno, da. Samo poslednja stvar za opoziciju i časna reč, nećemo više. Mislim, vlasti se i ne vredi baviti, pretrano ogavna i treba da gori u paklu, što se nas tiče. Da. Ovaj, u svakom slučaju, poenta, ovaj, poslednja što se tiče opozicije, dakle, bio je, jel te, neki famozni štrajk glađu pomenut. Što se tiče štrajka glađu, dakle, da, jedna predstavnica opozicije, Marinika Tepić, je stupila u štrajk glađu, njen stranački kolega i ko-lider, kako stoji koalicije, ovaj, je malo, nije, solidarisu se, aj tako da kažemo, ovaj, naime, šta prenosi portal Vreme, vrlo zanimljivu stvar, prenosi reči Miroslava Aleksića, koji je ono poster child opozicije sada, koji kaže, Marinika je stupila u štrajk glađu, a ja sam ostao uz nju da joj pružim podršku, rekao je Aleksić za portal Vremena, jer objasnio je njemu kao verniku. Vera zabranjuje da čini nešto što se tumači kao svesno narušavanje zdravlja sa potencijalno smrtnim ishodom. Ono što i solidarnosti sa Marinikom mogu i želim da učinim je da budem na najstrožijem postu i sve vreme uz nju, rekao je Aleksić. Mislim da to lepo sumira i odnos koji opozicija ima s narodom. Narode, najiskrenije te podržavamo dok, ovaj, dok ne dođu izbori, a onda ti podrži nas. I poslednje, stvarno, ne znam da li ste imali taj utjeza kad ste išli da zaokružite ovaj listiće koji je išao, ovaj, ali ono prvo što vidiš je onako bombardovanje imenima stranaka koja su međusobno jako slična, što govori isto o nekoj onako osjećaju za marketing i optiku. Gde mislim ti imaš ono, ne znam, Narodnu stranku Srbije, Narodni pokret Srbije, Pokret naroda Srbije i tako nešto. I mene to neodoljivo podsjeća na ovu scenu iz Žitija Brajanovog, kad u Areni priča sa različitim jevrejskim opozicionarima i oni su u fuzonu. Jeste vi ono judejski narodni front? Ne, mi smo narodni front Judeje i ti fuzoni. Ali ono što mi je jako simpatično što se tiče baš konkretno naziva tih stranaka, što je u poslednje vreme ovaj, se jako odstupilo od bilo kakve ideološke odrednice, čak i nekog pretvaranja neke ideološke odrednice ovaj, u strankama. Znači, izgubili smo da li su socijaldemokrate, da li su demokrate, da li su ovakvi, da li su onakvi. Uglavnom se tu barata sa tim nekim narodne stranke, pa se barata sa slobodom, patriotsko, pravdom, da. Ovaj, i tako te, tako te neke naprednom jeste, znači, to dobro, to je krenulo sa naprednom strankom, sa Dverima i tako dalje, znači dolazi zavetnici, do tu nekog, pazi. Da, zavetnici, dolazi do tu nekog ovaj, otklona od ovaj, ideoloških odrednica i ide se ka nekim opisnim ovaj, da, zato što su oni suštinski svi isti. Pa da. Da. I oni ne mogu ni da se odrede, zašto ako bi se odredili ideološki nekako, morali bi ovaj da morali bi da to nekako i ispoštuju, šta god, a to je sve manje više isto. I još jedna stvar, kad smo već spominjali okruženje, pošto, što bi Marks rekao, svaka nerazvijena država vidi u razvijenoj sebi u budućnosti, vezano za okruženje, ako hoćete da vidite šta bi se desilo kad biste pošli tim liberalnim putem i apsolutnom pridruživanju Europskoj uniji, onda bi se desilo nešto slično kao i u Bugarskoj, a našta Bugari onda kukaju ti liberali nakon što su ušli u Europsku uniju, a oni sad kukaju opet sa druge strane, njima opet ne valja, jel tako, njihova birokratija, zato što ona, jel te, nepošteno, ne upravlja lepo fondovima Evropske unije. I stalno ćete, i stalno liberali kukaju na tu neku nepoštenu birokratiju, jer kod njih, samo kad bi oni došli da budu birokrate, e, tad bi valjalo. I ceo liberalizam se svodi i kad dođu na vlast, i pre nego što dođu na vlast, i stalno se svodi samo na kukanje o toj nekoj nepoštenoj birokratiji, a kad bismo imali poštenu birokratiju koja neće da krade, nego što bi ti to isti
rekli krade i nama dade, onda bi sve, jel tako, valjalo. Da, kad smo već kod kukanja, ja ću da se približim malo nečemu što bi možda moglo podsjeći na kukanje, ali zapravo nije. Konkretno vezano za naš prethodni podcast, zanimljiva stvar koja se desila jeste da je na YouTube-u masovno taj snimak prijavljen kao promovisanje online kockanja. Znači, bilo je više hiljada tih prijava. I sve su bile konkretno za to kockanje, što znači da je donekle bilo organizovano, nešto ne verujem da je baš spontano više hiljada ljudi prijavilo kockanja, veze nema, niko ne spominje kockanje na tom klipu. Da, da. I sada, da smo mi ovde neki liberalčići, pa mi sad uzeli da kukamo o cenzuri, o tome kako oni nas ne vole, kako se to oni vode nekim prljavim taktikama i tako dalje, ali meni je to zapravo beskreno zabavno, zato što konkretno mi tu kritikujemo ljude koji pričaju, lupaju neke tu gluposti o nekom demokratskom duhu, o nekoj slobodnoj razmeni ideja, o nečemu, i čak je onaj doktor i iznosi kako, eto, oni iznose taj proglas pred nas, pa da ga mi slobodno kritikujemo ako želimo, u smislu javnost. Međutim, iste sekunde kada se desilo, znači bukvalno par sati nakon što je klip objavljen, dolazi do masovnih prijava da bi se, jel te, taj naš video delistovao sa YouTube-a. Tako da, opet, to je sada razlika između materialističkog i idealističkog shvatanja sveta, da bi neki idealista, neki liberalčić bi sad seo i plakao tu nad svojom tužnom sudbinom i pokušavao tim plakanjem, jel te, da stvori neku simpatiju kod nekoga, pa da bude, eto, nije fair, nije pošteno i tako dalje. Materialisti, mi kao materialisti s druge strane shvatamo da će svako da se koristi svim metodama koje ima na raspolaganju, kao što i treba, da progura svoju tu neku priču. Ono što je meni samo jako beskreno zanimljivo u celoj toj priči jeste što je ovo jedan slika i prilika toga kako ti idealisti u suštini izdaju svoje te neke ideale nesrećne koje imaju. I onda kad mi pričamo o tome kako svako treba da radi sve što može kako bi došlo do nekih svojih ciljeva, možemo da se okrenemo ka tome šta mi radimo i zašto bilo šta uopšte i radimo. Mi kao i nismo jedini u tome, tako smatramo da jedino što može da bilo šta promeni u Srbiji je organizovanje prave komunističke partije koja će da može da promeni nešto u Srbiji. Kad je organizujemo, mi se, jel te, ne vodimo svim tim nekim naivnim, liberalnim, utopističkim predrasudama o tome kako će, ne znam, nije šta sve lepo, ružno da se o nekom poštenju, beskonačnom poštenju, kako ćemo mi svi da organizujemo nekakvu utopističku direktno demokratsku grupu i tako dalje, pa će onda svi nama da se pridruže zato što svi nas nešto mnogo vole. Mi smatramo da je potrebno da se organizuje jedna organizovana, disciplinovana partija koja će da može da izvršava neke konkretne zadatke, koja će da bude sposobna da to uradi, i da bi se to sve dogodilo, mi prvo moramo da budemo ideološki monolitni, da shvatamo šta se oko nas dešava i da smo sa tim potpuno saglasni, ili da bi i da među sobom izgradimo ono što Lenin opisuje kad priča o tome šta treba raditi. On kaže kako ljudi koji su idealno ideološki izgrađeni, oni imaju beskonačno poverenje jedni u druge. Dakle, da bismo izgradili prvo tu monolitnost, mi moramo da budemo potpuno ideološki potkovani i da budemo, da se apsolutno slažemo, kako se zove, među sobom šta treba raditi i kako treba raditi. I zato mi počinjemo sa, mislim, ne počinjemo sad, počeli smo već godinu dana ima od toga kako smo počeli, mi organizujemo marksističke klubove ili ti kružoke, kako već ko to voli da zove, u kojima prolazimo teoriju marksizma, u kojima analiziramo sve ovo što se oko nas danas dešava kroz marksističku teoriju. To nisu
To nisu, dakle, ono kao što levičari vole da urade, često da organizuju neke pojedinačne, jednom u dva meseca neko druženje na kom oni sami nešto intuitivno pričaju o svetu oko nas i to zovu nekim ideološkim školama. To je konstantan rad, svake nedelje, svaki kružak prolazi određenu literaturu, usaglašavamo, kako se zove, naše stavove i to je nešto od čega smo počeli. To je, kao što je naš plan i predviđao, ti kružoci dalje rađaju ljudi koji sa nama dalje mogu da rade na edukaciji drugih i već dovoljno ljudi sposobnih da mogu da rade na agitaciji. Zašto agitacija? Zato što kad već napravimo tu grupu ideološki monolitnu koja se slaže do tančina u svim tim načelnim stvarima, ta grupa treba nešto da krene da radi praktično i da se ujedno i korisno i da se vežba da izvršava neke određene zadatke. Tako da mi sa samom tako da smo mi krenuli sa samom ovaj sa samom sa samim agit propom nedavno i uskoro, s obzirom da mi ovo snijamo 23. decembra, 24. decembra, to mu dođe sutra, ćemo na prvo u Rusiji, a nakon toga i na međunarodnom nivou da objavimo ovaj zvaničan početak rada Polišturma u Srbiji, tako da se mi tako da je ovo poslednje naše druženje ovde, dalje se selimo na zvaničan agitprop Polišturma i počinjemo da radimo na propagandi. Propaganda služi za više stvari, služi prvo da, zato što tamo postoji podela odgovornosti, podela posla kod svakog od nas, svako tamo među tim ljudima po grupama koje se bave agitpropom ima svoj zadatak, ima svoju odgovornost i mi tu prvo vežbamo se da budemo stvarno organizovani, da možemo neke praktične životne, praktične političke zapravo zadatke da izvršavamo, u ovom slučaju agitacija, kako bismo sutra mogli da izvršimo i neke i složenije, za koje ćemo se isto vežbati kad budemo mogli da organizujemo partiju, zadatke i a pored toga, agitacija naravno ima i još jednu svrhu, a to je da širi naše stavove i privlači nove ljude u taj proces edukacije i agitacije. I čemu se mi dalje nadamo, da će i taj treći stepen, treći korak koji predviđamo da se desi, da kad taj agitprop bude dovoljno dugo i dovoljno organizovano radio, da će da napravi već veliku, pošto je trenutni agitprop ne toliko mala, ali omanja grupa ljudi koja radi nešto. Mi se nadamo da će taj agitprop koji će da se širi na različita neka polja, da napravi već dovoljno veliku i organizovanu grupu ljudi koja će biti sposobna da stvarno napravi partiju, koja partija dakle nije 30, 40, 50 ljudi, partija je nešto što je već i dosta masovnije i dosta organizovanije i što može da izvrši neke već složenije političke zadatke od same agitacije i propagande. A mi smo trenutno na tom nivou da počinjemo sa organizacijom ozbiljnom agitacije i propagande. Dakle, naš cilj je pravljanje ozbiljne, organizovane partije koja može stvarno da uradi nešto, a to nešto je upravo promena materijalne baze ovog društva u kom mi živimo. Tako da imat ćete ispod link pa možete da se prijavite u kružoke i da se priključite našem poslu. Ili možete da sedite kući da se nadate da će vam promjena pasti s neba. Šta god hoćete. Ili da glasite za 4 godine, pošto učitelj tako rekao, nema izbora 4 godine.
Da, bome, pa tako 15 puta dok Vučić ne umre. Ovaj, mislim, obično ovako završavamo svaki podcast, međutim, sada bih se zapravo direktno obratio svim ovim silnim mladim ljudima koji su očigledno željni da im neko kaže šta da rade i da im da se neki plan, i samo da kažem da, kao što vidite, mi imamo plan, mi imamo jasne planove šta ćemo da radimo nekoliko godina unapred. I druga stvar, pošto je to nešto kroz šta je dosta nas prošlo, a to je obitavanje po kojekakvim prašnjavim omladinama kojekakvih stranaka, ovo nije priključivanje nekoj stranci da će neko da vas gurne u neku omladinu i da ne zna šta da radi sa vama, pa vas povremeno se seti i onda vas pošalje lepiti neke plakate ili tako neku glupu, zastojite na nekom štandu ili tako nešto. Ne. Kao što je Milan rekao, ovde mi bukvalno pružamo edukaciju, političko-teorijsku edukaciju koja od vas pravi kadrove, i to je ono što je nama neophodno. Svakoj političkoj partiji su neophodni kadrovi koji će biti sposobni da sprovode što političke zadatke, a sutra da sprovode i vlast. Znači, mi ne želimo da se vi nama pojavite, da nas bilo ko podrži na nekim izborima ili tako nešto. Ono što nama treba jesu kadrovi, trebaju nam ruke, trebate nam vi. Da, što bi Lenin rekao, bolje je i par proverenih i ispravnih ljudi nego desetine i desetine mekušaca. Upravo tako, da. Tako da, to je cilj naše edukacije. Da, dakle, nas sve te priče kojima se levičari uglavnom bave, voljeli bismo da nas ima ovoliko, voljeli bismo da nas ima onoliko, a nas sve to, nas kvantitet ne interesuje toliko koliko kvalitet. Zato što mi pre svega želimo, znači, ne da vi nama nešto uradite, nego da mi zajedno sa vama uradimo nešto oko čega se slažemo. I onda to bi bilo to za danas. Zadalje se slušamo i čitamo na Agitpropu Polit Šturma nakon sutrašnjeg objavljivanja. I to je to. Pozdrav svima. Pozdrav. Pozdrav svima.